bomba odjeknula je vest u srpskim medijima koja nije baš najbolje rastumačena o tome da li se ili ne proizvodi jedan od najefikasnijih lekova koji se koristi u lečenju korone u Srbiji ili ne. Radi se o tome da je naša, jedna od naših najvećih fabrika lekova koja se nalazi ovde na teritoriji Srbije i koja je bila državna fabrika u saradnji sa jednom velikom svetskom kompanijom uključena zaista u projekat obezbeđivanja tog leka za srpsko tržište. Kakav je to lek i kako se i da li se uopšte korona kao virusna bolest može lečiti? Pričam ovog jutra sa profesorkom medicinskog fakulteta, doktorkom Gordanom Dragović-Lukić, koja je na Institutu za farmakologiju. Dobro jutro, hvala što ste došli kod nas. Dakle, mi se, razumete to, hvatamo za svaku slamku koja kaže da se možda korona može izlečiti. Da li ovaj novi lek, za koji čujemo da je 72% efikasan i da ga je isprobalo već 20.000 ljudi u Južnoj Koreji, najavljuje nešto novo? Je li to svetlo na kraju tunela? Dobro jutro, hvala na pozivu. Da, ja mislim da imamo jednu od dobrih terapijskih opcija, ali opet kao farmakolog moram da se ogradim u stvarnom životu, a naspram kliničkih studija ćemo videti koje će nam dobro biti ovakav jedan terapijski pristup doneti, ali da, u pravu ste, to jeste ekskluzivna vest, znači naša domaća kompanija će zajedno sa još jednom stranom svetskom obezbediti i za pacijente u Republici Srbiji jedno monoklonsko antitelo koje u stvari obećavajući terapijski pristup, ali sa ogradom na to za određenu grupu pacijenata u određenom vremenskom periodu. Šta to tačno znači? Koja grupa i koji simptomi, koji period? Evo sad ću da vam kažem, znači radi se o monoklonskom neutrolišećem antitelu i kao kod svih monoklonskih antitela jako je važno započeti terapiju na vreme. Dobro. Šta to znači? To znači 5 dana, ne kasnije od 5 dana od razvoja simptoma. Za naše, odnosno vaše gledaoce, a naše stanovnike Republike Srbije, mnogo je važno da prepoznaju prve simptome, ne čekaju dugo. Od početka epidemije se svašta priča, ali kada pričamo o ovom leku i njegovoj terapijskoj efikasnosti, efikasnosti tako zadovoljavajući ovih 72% koji ste vi spomenuli, nema ukoliko se ne primeni odmah, a to znači u prvih 5 dana terapije. Naravno, ja kad pričam o koroni ne mogu kao lekara da ne kažem prvo, osnovno i najvažnije, vakcina, vakcina i isključivo vakcinacija. Dobro. To je prevencija. Bolje je sprečiti nego lečiti, ali ako već pričamo o lečenju, postoji više različitih terapijskih opcija. Ova konkretno terapijska opcija se odnosi najviše na pacijente koji su ili a nevakcinisani, a razvijaju blagu kliničku sliku gde se vidi pod kontrolom lekara da neće biti potpora kiseonična neophodna, to je jedno, ili ako su pacijenti već vakcinisani, a nisu razvili adekvatan imunološki odgovor, i ti pacijenti su isto tako, znači, grupa pacijenata koji treba da se jave da prime ovaj lek. Dakle, to nije za one koji su na respiratoru ili pred respiratorom, ne za najteže bolesti. Ne, to su srednje teške i znači umerene do blage i srednje teške kliničke slike. Taj lek smo do sada imali u Srbiji kao deo kliničke studije, je li tako? On je bio u fazi ispitivanja kod nas i čitamo, ako sam ja dobro dobila tu vest, mislim da je prvi u stvari tumačimo u srpskim medijima, 20.000 Koreanaca ga je primilo. Kakve su bile njihove reakcije? Jeste, ja onoliko koliko znam, a mislim da sam dovoljno upućena u ovom trenutku, da je lek u 13 različitih zemalja sveta, ne samo u Južnoj Koreji, trenutno u različitim fazama kliničkih ispitivanja. Znači, u Republici Srbiji su 4 centra bila ta koje su ispitivala lek. Pa ja mislim da je to sad potpuno irelevantno, ali da kažem naše... Covid bolnice, jel? Da, naravno, pacijenti su bili upravo ti sa blagom dumerenom kliničkom slikom koje su se javile u Covid bolnice. I su dobro reagovali? Koliko meni poznato, jesu. Šta to znači? Da dolazi do potpunog izlečenja, da se zaustavlja taj dalji ponekad, vrlo često, stari fatalan razvoj bolesti ili se samoblažava slika? Pa baš zato što su monoklonska neutrališuća antitela, ali to neutrališuće, akcenat na neutrališućem, je u stvari to da kažemo da
oni sprečavaju dalji razvoj kliničke slike ka težim formama, ka respiratoru i ka drugim, znači, težim oblicima koje svakako svima nama u interesu da izbjegnemo iz razno raznih razloga. Kako se prima ovaj lek? Jer to ne može prvo pacijent da traži, to da vam bude jasno za sve one koji nas sad gledaju, dakle nije za najteže slučajeve, jel se piju tablete ili se prima u vidu injekcije, kako to ide? Pa, koliko je meni poznato, lek će biti dostupan samo pri COVID bolnicama. Znači, jedino, da kažem, lagano ograničenje ovog leka je to što mora da se primi intravenskim putem. Znači, nažalost, neće biti i tableta, pa ih pacijent nosi, kao što je slučaj sa nekim drugim terapijskim opcijama, da ih pacijent nosi kući i onda uzima po propisanom protokolu. Nažalost, to u ovom slučaju nije slučaj, ali je primjena vrlo jednostavna. Jednodnevno, jednočasovna, jednokratna intravenska infuzija i to je to. Ovaj lek je Evropska agencija za lekove odobrila još u martu 2021. Posle toga ispituje se u 13 zemalja, Srbije je jedna od tih zemalja. I mi sad pričamo tek sada o opciji da bi preko Zdravlja Leskovac taj lek u stvari mogao da uđe u masovnu upotrebu kod nas. Ajde nam objasnite, vi ste najbolje što ova zemlja ima ako pričamo o ispitivanju lekova i o farmakologiji, vaš institut, medicinski fakultet, vi lično i vaše kolege. Šta je to monoklonsko antitelo? Pa monoklonsko antitelo je, ajde da kažemo, ratnik u borbi protiv samog virusa. Dobro. Ja ne bih ulazila u sitne detalje mehanizma dejstva leka, pošto nije previše jednostavno objasniti, da kažem, populaciji ljudi koji nisu iz struke, kako to izgleda i kako deluje, ali ako kažemo da je virus taj neko protiv koga se mi borimo, onda su monoklonska antitela ratnici protiv tog virusa. Naš organizam u određenim momentima nije uvek u stanju da ima dovoljno količinu ratnika i da kažem na taj veštački način ih mi uvozimo u organizam. Ovaj lek je upravo zato posebno pametno primeniti kod pacijenata koji su sa raznoraznim komorbiditetima, od hipertenzije, dijabetesa, melitusa, raznoraznih kardio drugih oboleli od drugih kardiovaskularnih oboljenja. Tako da u tom smislu je ta rizična populacija stariji. Ja sam pomenula u malo pređašnjem ovom odgovoru da je u stvari monoklonsko antitelo kod pacijenata koji su sa rizikom, ali posebno i kod pacijenata koji su, na primjer, primili vakcinu. Ono što je u medicini sporno, a javnosti nije uvek sve jasno, medicina nije matematika i u medicini 1 i 1 su 16, 28, 35. Nisu dva. Redko kad su dva. Mi smo jako sreći kad imamo scenarija od 1 plus 1 je 2, onda je to jednostavno scenarija. Šta pokušavate da nam kažete u vezi sa vakcinom? Pokušavam da vam kažem da svi koji su vakcinisani nemaju baš 100% zaštitu. To nam je jasno, vakcinisani se razboljevaju. Meni je jako žao što to moram da kažem, ali ni jedna druga vakcina, ne samo vakcina protiv COVID-19 infekcije, ne nosi tako veliki u zaštitu. Ako je ovo virus, on je zbog ovih krunica koje vidimo i nazvan koronavirus, dakle to je karakteristika te porodice virusa. Da se malo vratimo na nauku, pošto ne mogu više da izdržim budalaštine i nestručne ljude koje nas zasipaju svojim glupostima po mrežama i uživo u kontaktima. Dakle, da se vratimo na nauku. Ovo je pod mikroskopom. Ovako izgleda taj virus pod mikroskopom. Jeste, razočarat će sve one koji ne veruju da virus postoje. Evo, gledamo ga. Vidimo kako izgleda. Da, pošto jedna od glasina je da niko nije još našao virus korona. Evo ga, to je slika virusa korona. Tako izgleda, zato je nazvan. Identifikovan njegov genom, jasno, očitan, tako da nema tu nikakvih nepoznanica. Samo kažem, potrebno je stručnu literaturu pitati doktor Google-a. Naravno, ne doktora Google-a, a ne i po neke doktore, ali nema veze. Ne bih sad o tome. Dakle, mi pitamo zato vas. I onda, šta, u direktan okršaj ulaze ovi koji pokušavaju da prodru u njega ili ga tako? Pa meni je žao što imate sad još sledeću sliku koja bi... Naći ću, nije problem. Da nađem monoklonsko. Znači, ovi, da kažemo, šiljci, spajkovi, su proteinske strukture koje se vezuju za naše... Zakače se za naše ćelije, dobro. I praktično onda otpočinju kaskadu infekcije, jeste. Ono što ovaj virus radi je blokira njihovo, da kažem, vezivanje. Ovo je ta priča. Ne razmnožavanje, nego vezivanje i stvaranje infekcije. Da.
Evo šta radi, dakle, taj virus kada se zakači ovako za našu ćeliju... Moglo bi da se kaže uslovno rečeno. Da je to slika, uslovno rečeno, vrlo, da. Nećemo sad da pravimo crtani film. Znači, nećemo, ali da kažem, da sprečava praktično, ako bismo to posmatrali kao ključ i brava, to bi bila izmenjena onda brava koja ne bi mogla, izmenjeni ključ koji ne bi mogla da baš uđe u tu bravu i da kažem samim tim bi se sprečio razvoj dalje i infekcije. Mi sada nemamo tu precizne podatke da li će se u Leskovcu lek delimično praviti, pakovati, umnožavati, šta god, ta monoklonska antitela. Dakle, to je u domenu industrije. Mi smo ovde sada pri nauci i hoću da to i ostane. Koliko brzo se reaguje na ovaj lek? Šta to znači da pacijent kada dobije, jel da, to je jedna doza, jeste mi tako rekli? Jednokratna doza, sat vremena, infuzija. Radi se na tome da bude i kao intranazalni sprej. Ne tablete, nego intranazalni sprej. Ja ne mogu, ja vam kažem, ja sam farmakolog zaposlena na medicinskom fakultetu, ne radim u pomenutoj fabrici, tako da ja ne znam kakvi su njihovi planovi, ali očekujem zbog jednostavnosti primene da će razviti u neko skorije vreme i takav oblik leka. Ali ono što je važno, opet pominjem, ili nevakcinisani sa raznom formom bolesti, blagom formom bolesti, ili oni koji su vakcinisani, ali su zato imali tu nesreću da njihov imunološki odgovor nije adekvatan, mogu da dođu na vreme, znači ne dalje od 5 dana, u okviru tih prvih 5 dana od pojave prvih simptoma COVID-19 infekcije, i da prime lek. Ali to će lekari odlučiti, naravno. Naravno, mislim, ja ne mogu da garantujem da će svako ko ode u COVID ambulantu i dobiti takav jedan lek. Naravno, nije svako ni kandidat, ali da kažem, uglavnom je vezan za rizično, visoko rizične populacije, starije od 65 godina, osobe sa malignitetima, sa raznoraznim oblicima imunodeficijencije, sa ostalim pridodatim rizicima bolesti pluća. I gojazni, pošto kao to je, nije korektno da se kaže, ali treba reći. To je sad u ovoj infekciji posebno interesantna grupa koja ne prolazi baš tako jednostavno. Kliničke slike kod gojaznih se malo razlikuju od ovih koji to nisu. Tako da kažem, ima i takako razloga da se razmisli, prepoznaju faktori rizika i dođe na vreme. Dobro, mnogo vam hvala. Ovo stvarno daje nadu. Kažu da na osnovu ovih ispitivanja koje su do sada vršena na leku koji predstavlja to monoklonsko antitelo, naučili smo nešto novo jutros, da je oporavak traje 3,5 do 6,5 dana, što se smatra jako dobrim, jako kratkim vremenom oporavka, da, kao neko koji imao koronu. Jeste vi imali koronu? Joj, nažalost, među prvima u gradu. Stvarno? Kako ste je podneli? Pa jako teško. Jako teško. Ja sam bila hospitalizowana, ali to je manje bitno. Mnogo dugo nakon hospitalizacije long covid je nešto što je bilo sa čime smo se borili porodično, ne samo ja, nego to je malo. Od 7 miliona ljudi u ovoj zemlji, milion ljudi je imalo koronu i ne razumem zašto ovih ostalih 6 miliona ne veruje nama koji smo imali koronu da uopšte nije obična preklada i nije grip i da su posledice ozbiljne i da ne liči ni na jednu drugu bolest koju smo do sad sreli. Dakle, svedočimo vam. Tolika stopa hospitalizacije nije viđena posle gripa i ostalih respiratornih infekcija. Drugo, to je multisistemsko oboljenje. To nije samo respiratorna bolest. To je nešto što ljudi uopšte nekako ne žele da razumeju, što raznorazne posledice posle toga možemo da iskusimo i dugotrajni oporavak je nešto s čime ćemo se tek u narednom periodu suočavati. Mnogo je lakše živjeti u laži, ali to znamo kako se završava. Ili bar u zabludi. Da, da, to znamo kako se završava, počevši od bajke u detinjstvu preko raznoraznih drugih zabluda u kojima živimo. Ako mi dozvolite, a mislim da je baš Duško Radović rekao, nije svako znanje lepše od neznanja, ali isto tako mislim da je u ovom slučaju razbiti sve iluzije i znati šta radimo u kom trenutku izuzetno važna stvar. Mnogo hvala što ste bili jutros kod vas. Hvala vama na pozivu. Sa Instituta za farmakologiju Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, dr. Gordana Dragović-Lukić, o novom leku koji bi trebalo da omogući mnogo brži i sigurniji oporavak onima koji uhvate koronu u ranoj fazi bolesti.